ako valjda te ide onda. Da, da. Onda to mora sve sistemati. Prosti, ja se tebe. Pogotovo se svojim. Još četiri. Još četiri? Da. Šta su neke svaki pet, šest? Nije mijenjali se da. Da, ti je baš ne. Ali su to, znači što bi bilo? A možda ovo ne mi ćete izbiti. Da, pa možeš ti kod nas onda poći. Da, pa evo gle, možeš slobodno ti kod nas ostati još ovdje. Ovaj. Na ta manda uđeš. Da, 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 da. Da se odeti, da, a prvi se prvi gleda. Da nam se ne prvi. Da nam se prvi. Da nam se prvi. Dobro je, 46. Da, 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 samo naš najgore je kad koncentracija počne padat pred kraj, kad bi trebao biti najsvježiji, ipak ti počne, ovaj, ne možeš dati 100%. Pa ne možeš, naravno. Ado. Ajde. Može te puste unutra. Ja bi tad pojela jednu juhicu, samo toplu juhicu. I to ono korijsko u ljuku. Dobro, ovaj, nisam. E tu bi ja probala. Da. Sam da, da, da. Pa probala bi, evo. Ja bi recimo rado onu toplu pileću juhicu i može što više povrća i mesa unutra. Ono. Više kao raguju. Da. Kod nas u vrtiću to zovu ragu juhe, kad ima i mesa unutra, ne, puno, to je juha, puno tijeste povrće. Ti nakon te juhe onda, ono, blagovarivo. E, to je su, ja inače puno doma i kuham i na žlicu oba. Mi inače dok sam živjela doma isto, ona, mama svaki dan ili napravi za dva dana, obavezno smo uvijek nešto kuham. Na žlicu mora biti. Da, i baš pre tjedna više variva. I tipa rižoto, safti, to, a preko vikenda ide pečeno meso i tako to. A ovaj, sad kak manje ja živimo zajedno, jednostavno nekad ne stignem skuhat svaki dan, ali trudim se da onda bar imam za dva dana. Ili onda on nešto skuha. Tak da ovaj, ono, trudim se. I onda mi recimo kad dođem ovak negdje na natjecanje, pa kad još moraš putovat pa više manje ovisiš ipak o nekim pecivima i sendvičima, e to me onda ubije jer to zapravo doma ne prakticiram. Ono, da, to mi je to toliko teško u cijelu da spavim. Da, da, da. I onda sam napuhana u komici jedna. Jer ja si doma pripremam ono puno laganiju hranu, ne do te mjere začinjenu. Da, i to me još ovaj, meni to tako ovaj, stvara probleme onda sa stolicom. Točno znam kad je ono, kad toliko jedem da po tome mogu vidjeti koliko sam gluposti u sebi stavila, da tako kažem.